Kristijan Šmit je sinoć posle zatvaranja birališta u Bosni i Hercegovini iskoristio bonska ovlašćenja i nametnuo izmene izbornog zakona, prenose RTS i agencije. Izmene neće uticati na glasove koje su građani dali na održanim izborima, istakao je Šmit u pismu u kojem građanima zahvaljuje i čestita im na izborima. Za sudbinu zemlje je, kaže, ključno da više ne bude blokada. Zbog toga sam nametnuo mere koje će unaprediti funkcionalnost institucija u Federaciji BiH. One će omogućiti svim građanima da se njihov glas čuje i osigurati im da ih zaista i predstavljaju oni koje su izabrali, istakao je Šmit. Izmene se, kako napominje, ne odnose na direktne izbore, već na postizborne pregovore o stranačkim koalicijama, kao i na uspostavljanje indirektno izabranih tela. Ovo nije i ne može biti velika reforma izbornog zakona koja je još uvek neophodna. Snažno preporučujem da se ove dve stvari posmatraju odvojeno. Taj posao tek treba da se obavi i ja sam spreman da uradim svoj deo kako bih to podržao, rekao je Šmit. Prenosi RTS RS.